sam vlasnik Fotofokusa i praktično ja sam vodio ovu fotokoloniju, u stvari fotokamp sa mojim prijateljima, sa Novak Mihaljom i sa Andorom Siladijem. Već praktično treću godinu vodim ovaj fotokamp. I pokušavamo djecu da naučimo malo kreativnije da gledaju, kreativnije da slikaju, zato što sad postoji taj Facebook i svi kače fotografije na Face. Mislim da su svi fotografi i kače dobre i loše fotografije. Pokušavali smo da ih usmerimo malo sa običnim aparatima, sa telefonima, da mogu da naprave korektne fotografije, na kreativnije da gledaju na okolinu, da kreativnije gledaju na portrete, da se to možda malo i drugačije može slikati nego obično da stanu i da naprave jedan snimak. Tu smo probali da im pomognemo malo, znači hoću da kažem sam da kroz ove tri godine vidim ogroman razvoj, znači neki učenici se vraćaju i vidim jako veliki napredak na njegovim radovima i jako sam sretan što svake godine ima sve više i više prijavljenih.